Na drugom koncertu Radio Beograd 2, sutra od 19 časova u galeriji RTS-a nastupiće gitarista Zoran Anić i gosti harmonikaš Nenad Ljubenović i gitaristaka Rastko Aksentijević. Zoran, ali i Nenad, ovoga jutra sa nama, razgovaram sa Zoranom. Dobro jutro, da bi došli. Hvala, Bože. Šta se krije iza ovog simboličnog naziva Gitara Plus? Gitara Plus, pa da. Povod je divan, to je 60 godina od nastanka Radio Beograda 2. Ja i sve moje kolege koje ćemo da nastupimo sutra, jako puno sarađujemo inače sa svim odeljcima RTS-a, tako da to je povod. Mi smo se potrudili da izaberemo neki program koji nije baš toliko standardan za klasične koncertne podijume. Odsvirat ćemo malo, u stvari ja ću odsvirati jedan deo koncerta kao solo recital i onda će dvojica mojih kolega s kojima ja inače jako puno sarađujem u dva kamerna duo i imamo onako jako bogatu koncertnu karijeru, taj drugi deo koncerta završiti i eto. I bogatu koncertnu karijeru i svetski priznati umetnici i jedan ovakvih nastupa, šta predstavlja za vas? Privilegiju? Pa više zadovoljstvo. Zadovoljstvo? Da. Šta slušamo ovoga jutra? Ovog jutra ćemo slušati Erika Satija Gnosijenu u obradi za harmoniku i gitaru. Sutra, 19 časova, galerija RTS-a, a prenos Radio Beograd 2. Hvala vam, najviše, izvolite. Zoran Anić i Nenad Ljubenović ovog jutra sviraju. Gledali ste jutarnji program, hvala na pažnji. Uživajte u današnjem danu, vidimo se sutra. Thank you.